Vreme je da poželimo dobro jutro i dobrodošlicu našem današnjem gostu. Premijerno mogli bismo da kažemo u evo, jutru Radio Televizije Gračanica, Zoran Simić. Zorane, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro. Hvala vama na pozivu što ste me pozvali da ovom prilikom promovišem svoju novu prvu pesmu pod nazivom Neverna. Da, to je upravo povod za naš današnji razgovor. Naime, ti pevaš već neko vreme i do sada si pevao, eto, možemo da kažemo, više na privatnim događajima i tako dalje. Međutim, evo u ovom trenutku došlo je do toga da si izdao svoj prvi spot i svoju prvu pesmu. I što je, možemo da kažemo, za nas ovde lepa jedna vest, pošto malo naših pevača se usudi na taj drugi korak, da kažem, od svirke da krene u nešto ozbiljnije. Kako je došlo do toga da dođe do ove pesme? Pa ovako, ja sam htio nešto novo da uradim ovde na Kosovu, da napravim jednu pesmu, pošto se već dugo bavim pevanjem. Do pesme je stiglo tako što sam imao saradnju sa Vladom Dekićem, koji je inače aranžirao ovu pesmu. Pesmu je napisao Predrag Milijašević iz Beograda, muziku isto radio Peđa sa Vladom Dekićem. Pošto pesmu sam snimao u Beogradu u studiju Dex, kad sam završio pesmu, hteo sam da uradim i spot za tu pesmu, da bi to bilo kompletno. A dobro, pesma je onako živa, moglo bi da se kaže, temperamentnija je, više je taj neki ritam koji se danas sluša, da li si prosto nekako, da li misliš da ti bolje stoje takve pesme, pa si se odlučio na živu pesmu, ili je to bilo preporuka nečija? Pa to sam odradio malo zbog omladine. Naravno, ja pevam i narodnu muziku, ali ovo je bila rumba kao malo brži ritam, da vidimo kako će to biti slušano. Naravno, nećemo se zaustaviti na ovoj pesmi. Vidjet ćemo kako to prođe. Već dva dana, već imamo 7000 pregleda na YouTube-u. Za sad je baš kako sam i očekivao. Ko je radio spot? Spot je radio M Studio iz Šilova. Veoma sam zadovoljni sa njima. Naravno, moram da se zahvalim i takođe apartmanu Mimoza, koji je ukazao meni poverenje da ja snijam spot. Takođe bih se zahvalio i Dešiću na kafani Staro mesto, koja je prelepa, znači koja je omladina već izlazi tamo. Isto takođe restoranu Anija, koja je lepi ambijent učinio moj spot. Eto, lepo i do spota je došlo i kao što reče, već ima dosta pregleda. Pesma se zove Neverna. Neverna. A izvođač Zoran Simić, tako da to pretpostavlja naši, eto, svi oni koji gledaju i koji prate YouTube mogu da potraže pesmu na kanalu. Tako je. Scenarijo spota sam odradio ja sam, zato što dok sam pevao pesmu, sve asociralo na to da sam odradim situaciju u pesmi, tako celu pesmu, da to bude kompletno, da ne bi izbacio samo pesmu bez spota. Da, i šta misliš dalje posle ovoga? Da li ćeš krenuti dalje sa tim muzičkim angažovanjima? Pa naravno, mislim, sami pratioci koji su na YouTube-u, koji me prate i koji me podržavaju zbog nas samih, znači ja planiram dalje da ostvarim sebe u muzičkom smislu. Naravno, planiram, neću da se zaustavim na ovu jednu pesmu, znači idemo dalje, vidjet ću da odradim nešto i u narodnoj muzici, jednu pesmu, pa vidjet ćemo kako će to ovo da prođe, pa nastavimo dalje. Da li bi pevao balade? Da li si pevao balade? Pa pevao sam i balade, ali mislim da se više pronalazim u zabavnoj muzici. Planiram da uradim jednu narodnu, pošto sviramo i razna vrsta veselja, kao što su punoletstva, krštenja, svadbe, znači radimo sve vrste moguće. Ti inače radiš privatno sa svojim bendom, je li tako? Tako je, moj trend band, moj band je trend band. I koliko ste sada angažovani, imate posla? Imamo posla, evo već večera sviramo u ambijentu u Štrbcu. Radimo na svim teritorijima Kosova, znači i šire, radimo i u Vrnjačkoj Banji, radimo u Srbiji, svuda. Koliko je danas naporno jednom pevaču da bude angažovan tako i da, recimo, ne znam, uveče ima svirke i tako dalje? Koliko je uopšte to naporan posao da zadovoljiš svu tu publiku ili goste koji se nalaze na jednom pevaču? Kada nešto volite, onda to možete lako i da odradite. Ja volim muziku, od malena sam volao da pevam
i ostvario sam se kao pevač, mislim, ja sam zadovoljan s sobom. Isto tako, jeste sve naporno i radim pored svog posla koji radim u bolnici, na hirurgiji. Stižem da završavam i ovaj posao, da pevam, jer mene muzika ispunjava. Da, kad si počeo da se baviš muzikom? Sa svojih 15 godina. Tada si počeo da tako, pevaš? Tada sam počeo i da pevam. I šta misliš, šta, ajde da kažemo pre svega mlađi ljudi, omladina i tako dalje, šta je u ovom trenutku aktualno, šta oni zapravo traže najviše? Pa omladina mislim da sad trenutno zahteva više zabavnu muziku, zato sam se odlučio na ovu vrstu tipa ovog muzike. Naravno, i ne zapostavljamo i narodnu muziku, vidjet ću da to u budućem periodu i u tom pravcu razmislim da isparniram da novu pesmu. Da, to su ti neki ritmovi opet koji mogu da se koriste u mnogim situacijama i na slavljima i na veseljima i u privatnom nekom slušanju. Međutim, danas nekako sa pojavom mnogih youtubera i tako dalje došli do nekih pesama koje se snimaju u jednom ritmu sa ponavljanjem nekih reči. Činjenica je da mnogo čujemo dece i omladine koji upravo slušaju to. Da li će, šta misliš, da li će to pokvariti malo muzički ukus ove nove generacije koja dolazi, ili je to samo trenutni trend? Pa mislim da ima razne grupe koje slušaju narodnu, zabavnu, rap, muziku, pop, balade. E sad, svako se pronalazi u svojoj muzici. Ko šta voli, mislim, u tom pravcu ja razmišljam. Da. Da li ćeš nastaviti da se predstavljaš ljudima na... eto, putem snimaka na YouTube-u i tako dalje. Naravno, radit ćemo i kavere i sa svojim bendom i radit ćemo i još neki spot, verovatno, u budućnosti. Za sada, znači, radimo svirke, sve što, znači, broj telefona ima ispod mog postera, to jest mog spota na YouTube-u. Svi koji žele, znači, da muziku, naravno, mogu se obrati nama. Da, a da se vratimo na ovaj spot sada, koliko je bilo teško snimiti ga? Pa sve zahteva veliku novčanu naknadu, znači treba za snimanje, sama pesma je, mislim, zahteva mnogo sredstava. Dok sam bio u Beogradu, tamo sam, znači par puta sam morao da idem da bi to snimao, pa kad sam se vratio ovde, sama pesma bez spota ne bi imala nikakvog smisla i hteo sam da nešto novo uradim ovde na Kosovu, pošto još uvek nema pesme sa spotom ovde izbačene, pa evo to je... Ja sam to prvi uradio. Koliko ste to teško radili? Koliko je to trajalo? Pa to je trajalo... Pesmu sam snimao već ima desetak dana, posle sam morao da prikupim malo novca da bi to posle odradio spot za tu istu pesmu. I koliko je trajalo samo snimanje spota? Pa samo snimanje spota je trajalo 2 dana. Znači nije ipak puno. Nije. Jer bilo naporno dok ste to radili. Pa jeste, ali imao sam dobre glumce, evo ovim putem njih pozdravljam, Milica Ćurčić, Nina Andrević i Miljan Ničić, glumac. Hvala im puno, stvarno ostvarili su baš ono kako sam očekivao, spot je ispao baš kako treba i baš sam prezadovoljan. A i pevač sam se nekako pojavljuje kao i glumac u spotu u nekom... moment, mislim, sve vreme, opet tu moraš i da glumiš na neki način. Jeste, potrudio sam se koliko sam mogao, stvarno, vidim ima dosta komentara i na YouTube-u da je sve prošlo savršeno, da im se sviđa pesma i da im se sviđa spot, meni je baš drago, baš mi je drago. Pa to je u svakom slučaju nešto novo, što, eto, na prostorima Gračanice, recimo, nisu pevači to još uvek radili, eto, pionir si u nečemu, nešto si započeo drugo. Da, baš sam srećan i radosan sam zbog toga stvarno. Evo, sad ćemo da pogledamo taj spot i da vidimo kako to izgleda, odnosno da naši gledaoci vide kako to izgleda, a imaće prilike i slušaoci na našem radiju, na Radio Gračanici, također da slušaju pesmu. Nadamo se da će ova pesma da postane hit i da naravno nakon toga usledi neka nova. Hvala vam na pozivu i hvala vam što reklamirate moju pesmu. Hvala tebi na gostovanju i naravno želimo ti puno uspeha. Nadamo se u skorije vreme ćemo pričati ponovo, najavljivati neku novu pesmu. Ja se nadam. Hvala ti za današnje gostovanje. Hvala vama.
A mi ćemo sada da čujemo upravo Zorana Simića i pesmu Neverna, odnosno pogledat ćemo spot ove pesme, zapamtite ga, možda su ovo tek početni korac jednog pevača koga ćete često da slušate, dakle slušamo spot koji možete pronaći i na YouTube-u, Zoran Simić, Neverna. Jedan grad, veže nas isti san, bili ko jedno zar ne, pa izgubili sve. Sa kojim pravom tražiš sve iznova, na čisto smo prazni, nema snova. Sve, sve, sve da dođe na svoje mesto, opet bi mi bila neverna. Izabrali sami, krivi smo. Tako nam treba kad postane da nešto slađe tražimo. Sve, sve, sve da dođe na svoje mesto, opet bi mi bila neverna. Izabrali sami, krivi smo. Tako nam treba kad postane da nešto slađe tražimo. Opet je sve po tvom, koji put vraćaš se, kad napravim ja lom, slatko smeješ se. Sa kojim pravom tražiš sve iznova, na čisto smo prazni, nema snova. Sve, sve, sve da dođe na svoje mesto, opet bi mi bila neverna. Izabrali sami, krivi smo. Tako nam treba kad postane da nešto slađe tražimo. Sve, sve, sve da dođe na svoje mesto, opet bi mi bila neverna. Izabrali sami, krivi smo. Tako nam treba kad postane da nešto slađe tražimo. Sve, sve, sve da dođe na svoje mesto, opet bi mi bila neverna. Izabrali sami, krivi smo. Tako nam treba kad postane da nešto slađe tražimo.